Brankine. Da vidimo mi ovaj, kad je Branka bila, kako kažu klinci, mali deca. Jao, Branka, kako si slatka. Ovo je, pretpostavljam, tvoj brat. Ja i moj brat Branko. Evo u Mostaru vidi se krštamo brdo veliko. Pošto znaju svi da sam rođena Mostarka, eto Mostar i za mene. Kolika je razlika između vas? Samo smo 15 meseci. 15 meseci? Da. Mama nas jednako oblačila. Da. Mama i tata se vide. Mama i tata se vide pozadi mene. Ovo je u Skoplju. Bila sam prva generacija u horor Razvigorče, na što sam sretna. I to smo ispred univerzalne sale u Skoplju. To je otprilike ono što je bio Kolibri u Beogradu. Da, imali smo malo većeg ranga nešto, pošto smo mi putovali u inostranstvo. Pjevali smo u jako dobrim i velikim dvoranama. I pjevala sam prvi alt i drugi sopran, pomagala, ali najveća sreća je bila što sam u ovoj istoj univerzalnoj sali posle kao velika imala svoj solistički koncert i nikad više u životu nisam dobila cvijeća. Tako kad sam išla ono preko Skoplja posle, jer je već granica, onda su rekli šta je ovo, ali nisam mogla da odolim takim divnim buketima. Tako kad sam došla u Niš, u moju zgradu, jer tu su mi ono još komšije, svima ono podijelila, čudili su se. Bila neka lepa vremena kad se komšije volele. Srećno, divno. Zato i vi, dragi prijatelji, eto subotu popodne, zašto ne pozovete nekoga na kafu? Evo i mi pijemo kaficu ovde, pričamo. Hajde da malo život učinimo lepšim. Nije sve baš tako crno kao što izgleda. O, a ovo, ovo o crnilu ni reči. A, Miki, je li ti dobro? Pa, pozi, ja sam navikao da je meni uvijek dobro. E, dobro, dobro. E, Branka, koliko si ovdje imala godina? Pa, ovo je na početku, ovo je već posle prve ploče odmah. Tako da su me tada, eto, zbog tog valjda izraza upoređivali sa Marilyn Monroe, tako. Mada sam imala i onu jednom što mi diže vjetar haljinu, pa eto. Pa, to je stav, pa to je u redu. To je u redu. Idemo dalje. E, sad... Oni koji ne znaju pomislili bi što šta nešto, a u stvari ovo je... Glumica Branke Savrlić. Tako je, tako je, tako je. U filmu Bitka za Južnu prugu režisar Zdravko Velimirović me je zapazio i tu sam pjevala Lili Marlen. I to je u stvari prije početka mog snimanja, mog pjevanja uopšte. Da, pričali smo mi jednom prilikom da ste imali i ponuda kada je u pitanju domaće glumište. Međutim, nekako ostala si verna onome što te srce vukla, to je pesma. Pa, ipak sam pjevala od malena, vidjeli ste, od početka, od mog prvog razreda osnovne škole, samo uz muzici. Ovo sam se slikala u Stugartu. Izvini, molim te, da li ja to dobro vidim? Mali plakat Whitney Houston i veliki plakat Branke Savrlić. To je veliki menadžer Sadik Pašić smislio, pa sam imala plakat dva puta B1 ovako. I u istoj dvorani sam bila, pjevala u Stuttgartu, sportska sala, samo Whitney je bila s druge strane i evo njen, pa sam ponosna bila bar plakat što je blizu. Da, pa dobro, pa dobro, pa dobro, lepo. Marketing, ko ima... Vizion mora da prvo radi na marketing. Ovo je isto nešto s početka karijera. Ovo djevojčica. Ovo još nisam počela. Mislim da se bavim profesionalno, pa evo ta neka sličica izletla. Da se vidi da sam ista, nepromijenjena. Ovo je početak. A pa ovdje je već... To je možda... Ovo je omot sa moje druge ploče. Branka, ili sam nešto da te pitam? Da. Nemoj da me gledate uopšte, moram da pitam. Kad se slikaju ovakve fotografije, svi misle kuku blagovim fotografima. Šta oni sve vide? A šta je ispod ove linije? Ispod haljinice ovako od ovde. Znači nije ono radost za gledalce, nije? Nije, nije. Dobro. Ovo je bila i jedna od naslovnih strana. I ovo je radost isto? Da. Evo, samo su me malo okrenuli, ležim. Evo, frizure koje se sada nose, kad sam ih imala prije... 20 i nešto godina, da. Je li Paja tad komentarisao da si mogla da promeniš to šta za te pare? On mi je pomagao sva šta. Ne, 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 to je ona nije, to se napravi sa onim sada s pravicama cik-cak. Kad se opere, ispravi se kosa. Dobro. I ovo je na početku, eto, bila sam tanka i zgodna. Dobro, ima još nešto, a ovo je... A ovo sam, ne vidi se moja prijateljica Marta tu iza Sinana, a pjeva nam Jay u jednom restoranu, tako smo se divno provodili. Jay je zaista divan zabavljač, a normalno svi su tu vrhunski pjevači. Jeste, i koliko god Branka delovala ovako nežno, ona je neko ko zaista voli da ide u kafanu. I vrlo često je i u društvu Halida Bešića. Ovo je prilikom dodane nekih nagrada. Ovo smo dobili za naš duet.
baš u pop maniru. Eto, Beogradski pobednik i Zlatnog Oskara, Beogradski pobednik u Beogradu, znači u Srbiji, a Oskar popularnosti u Sarajevu. Tako da sam imala jedan jedini duet, ali uspješan da. Rana jesen. Ili ima još nešto? Ima i divan spot, evo ga. To da smo snimali spot, pa smo snimali. Za ovu fotografiju Halić je garant da te zove na kafu. 100%. Ima još nešto? E, da. To su sve kolegijska druženja. Šaban kod nas u našem restoranu Bosanska kuća, koji se nalazi u srcu baš čaršije. Jer svi dobiju ovako portiklu ili samo Šaban? Ovo dobiju kad jedu stekove, jer stekovi se služe na užarenom kamenu, u stvari mermeru. I pošto je to toplo, ono prska i da ne bi uništilo njihovu garderobu, onda dobiju, evo i tu je isto kolegica naša. Aha, dobro. Amela Zuković i Šaban, pa i oni jedu stekove i tako da se ne bi isprskali. Inače smo već brend postali. Znači, mi kad krenemo kod Branke, prvo portikle, pa kod Branke. I naočare, vidim, ne znam. E, za ovo ti naočare ne trebaju. Pogledaj, ovo su prirodne lepote. E, ovo je moj suprug mene usliko, evo i ta sličica pored mora, to je u Tunisu negdje. Dobro, i šta ti je rekao kad te fotografisao nakon ove fotke? Ništa, šta kaže? Pa moj bi mene pozvao na informativni razgovor, ja ne znam šta. Samo da kaže, namesti se, dobro se namestite slika. Ima tu još jako lijepi slika iz tog perioda, ali mislim, to ćemo ostaviti neki drugi put.